Dobrodošli ponovo na moj YouTube kanal. Dušan Marković ovdje sa vama, diplomirani pravnik, agent za nekretnine i špekulant na berzi već 5 godina. Želim ovim putem da vam se obratim i da prozborimo o tome na koje sve načine ljudi stvaraju pogrešne slike o trgovanju na berzi, o biznisima i usput želim da jako motivišem ljude koji žele da se promene jer za sve postoji mogućnost. Zato ostanite do kraja, ali pre nego što gledate video bacite like i subscribe. Naime, ono što želim da vam ispričam danas jesu određeni mitovi i legende koji ljudi kreiraju u svojim glavama. Pa hajde tako da se prvo osvrnemo, znači ono u čemu sam ja stručan, a to je špekulacija na berzi, rad sa berzanskim i financijskim tržištima. Znači, hajde da vidimo šta oni to stvaraju u svojoj glavi i kako na to možemo da rešimo, da popravimo da to bude kako treba. Ja ću vam dati ono prave istine o svemu tome. Prva stvar koja velika većina ljudi kada čuje neke određene stvari poput Forexa, kripta, coina, NFT-a i sličnih stvari, odmah pomisli da je reč o nekoj vrsti prevare, jer su veliki broj ljudi doživjeli prevaru na Balkanu, kako u Hrvatskoj, tako i u Srbiji, pa i svim ostalim zemljama na Balkanu. Ali verujte, moramo da razumemo i da razvojimo ta dva činioca. Oni ljudi koji se bave Forexom, koji se bave kriptocoinima, koji se bave tim stvarima i sa druge strane postojanje tog marketa. Znači, samo činjenica da postoji foreign exchange market, da postoji kriptovalute, da postoji NFT, to ne može da bude prevara. Dok ljudi koji se bave time mogu da budu prevaranti i zato vas molim da pre nego što kažete za bilo koga da je prevarant, obratite pažnju da li je validan, da li je legit, kako kažu mladi, da o tome što priča ima nekih rezultata, da li o tome što priča pije vodu, jednostavno proverite tu informaciju, znači proverite tog čovjeka s kim želite da radite. Ja vas pozivam da vidite moj YouTube, moj Instagram, moje društvene mreže, da izađete sa mnom na jedan poziv, ja sam uvijek rad da zakažemo jedan meeting 1 na 1 i da se ispričamo o svim stvarima koje želite, ja sam potpuno transparentan lik kada dođe do toga i ne obećavam kuli gradove. Naime, prevarom se bave oni ljudi koji vam nude mogućnosti i zarade duplo puta duplo i ko zna to koliko to procenata po jednoj investiciji, a da vi ništa ne morate da učite, ništa ne morate da znate, ništa ne morate da investirate trud, rad, energiju, krv, znoj, znači ništa, bukvalno, i onda vi nasjedate na foru da će neko drugi da radi za vas sa parama nešto drugo, kao recimo roboti, botovi, ovo ono, veštačka inteligencija, ali zapravo prava istina je da vi morate da zasučete rukave, da naučite neke stvari i da se bacite u taj biznis, odnosno u ovom konkretnom slučaju trgovanje. Drugi ljudi kažu da je reč o kocki. Ja znam da je nešto rizično. Kada je nešto rizično, onda kažemo da je kocka. Ali jednostavno moramo da razumemo da je sve u životu rizik. Pa samim tim i prelazak preko autoputa je rizik da vas neka budala ne udari kamionom, kolima ili nekim drugim prevoznim sredstvom. Isto tako, ako vi želite da učestvujete u saobraćaju, najprije vi morate da položite za licencu, dakle za vozačku dozvolu, da biste stupili u saobraćaj. Dakle, morate prvo nešto da naučite pre nego što izađete u saobraćaj. Isto tako i na financijska tržišta. Vi nešto morate da naučite pre nego što dozvolite sebi da sa svojim kapitalom izađete na market. Dakle, zato je ključ edukacija. I oni ljudi koji nemaju bilo kakvu edukaciju ili plaćenu edukaciju, ili oni ljudi koji misle da mogu da nauče špekulaciju na berzi, sva ta znanja koje kruže oko tih stvari na YouTube besplatno, grdno se varaju i za njih trading i bilo šta na berzi jeste kocka jer ne razumeju stvari do detalja, ne razumeju behind the scenes šta se dešava, ne razumeju ništa i uvek će pobediti u toj igri onaj ko je pametniji, strpljiviji, ima veći IQ, ko je disciplinovaniji i onaj ko više znanja zna o svemu tome. Tako da vas molim, nemojte izlaziti na tržišta, a ukoliko zapravo vi kao pojedinci ne znate ništa o tome, obratite se nekome ako želite da naučite o tome ili stavite kapital u neko investiciono društvo ili u neki fond koji se bavi investiranjem na berzi, pa neka oni ljudi koji znaju to rade za vas. Drugi kažu laka i brza lova. Taj ko kaže laka i brza lova, verovatno garantuje neku vrstu prevare, jer ne postoji fora, ne postoji caka, kako ćete vi brže doći do profitabilnosti, kako ćete brže doći do para,
To ne postoji. Ništa vam neće pomoći na berzi da dođete do brze i lake love, a i ako imate sreće pa dođete do brze i lake love, najvjerojatnije kako je brzo došlo, brzo će i otići. Tako da se nemojte fokusirati na to kratko, brzo, pametno, nego se fokusirajte na long term vision kada dođe do investiranja na berzu, da dobijate par procenata mesečno i da akumuliranjem novca iz meseca u mesec, iz godine u godinu, razmišljate na duže godina, dođete do određenog kapitala gdje će vama 1% mesečno zarade, profiti biti sasvim dovoljno da živite vi i vaša porodica jako lepo. Zatim oni ljudi koji propagiraju lifestyle više nego same vrednosti, nego više nego samo znanje koje stoji iza svih tih priča, iza financijskih tržišta, također možda potencijalna prevara u sve to stvari. Imao sam dosta ljudi koji kažu, znaš Dule, ti se ne eksponiraš i ne praviš neki kontent na društvenim mrežama kao da si bogat, da si luksuzan. Ja nemam potrebe to da radim, znači ne reklamiram kola, besna kola, satove, pare i tako dalje, jer ne želim da ljude navlačim na to da misle da mogu lako da se obogate, da misle da dolaze zbog novca. Ne, ok, primarno jeste, doći ćete zbog novca, ali vidjet ćete koliko zapravo vi treba da date truda i rada da biste došli do takvog nekog kapitala. Znači, ja sam pre da zasenim ljude onim šta znam i onim što pričam i sa svim onim činjenicama koje iznosim argumentovano da kažu, aha, Dule je u pravu, ok, možda želim njega više da slušam nego onaj ko promoviše luksuzni lifestyle, jer možda on zapravo i nema šta mnogo da vam pokaže ili da vas nauči. Sa druge strane, imate biznis i za trading i za bilo koji biznis da vodite, moj vam je savjet, uvek vodite računa ukoliko slušate nekoga, ukoliko učite od nekoga, koga slušate. Ja se uvek vodim time da slušam onoga koji ima rezultate koje ja želim. Ukoliko prepoznajete neke rezultate, probajte da čujete šta taj čovjek priča. Nemojte da kupujete šta god da on nudi bez da ga poslušate ili bez da ga proučite, jer može da bude navlakuša ako vas navlači, ako vam prodaje samo lifestyle. Vodite računa o tome, znači, ali rezultati konkretno govore o tome da li neko nešto zna ili ne zna. Ja volim da kažem, zavuci ruku u džep i vidjet ćeš koliko si pametan, znači vidjet ćeš koliko novca možeš da kreiraš, koliko možeš da privučeš, znači atraktuješ u svoj život, tako da uvek se obraćajte i sarađujte, učite od ljudi koji imaju rezultate koje vi želite da postignete, jer oni znaju put. S druge strane, biznis, koji god biznis da pokrenete i uspete u njima, ili napravite neku karijeru, opet ćete naići na određene predrasude, na određene stvari, mitove, legende iz sveta biznisa. Pa tako jedan od tih stvari jeste, znaš, ti ljudi koji su uspeli, oni su uspeli zato što su im roditelji ostavili milione, ostavili im velike pare. Znaš, ja sam rođen u siromašnoj porodici, ja ne mogu da uspem. To su gluposti i priče koje ne piju vodu, jer postoje mnogo dokaza ljudi koji su napravili velike rezultate, iako im niko ništa nije ostavio u amanet, ili niko im nije, čak i dolaze čak možda i siromašne porodice. Znači, imate jedan primjer, evo recimo Donalda Trumpa, koji je dobio u nasledstvo nekoliko miliona dolara od svog oca, međutim nemojte se boraviti da nema svoj i svoje sposobnosti koje ima, on nikad ne bi mogao nakon sopstvenog bankrota da postane i multimilioner i multimilijarder kasnije. Znači, nekoliko puta je bankrotirao da bi ponovo se digao u nebesa. Također postoje sa druge strane ljudi koji su od siromaštva izgradili ogromne imperije, pa obratite pažnju recimo na Jeff Bezosa koji je počeo iz garaže, obratite pažnju na Microsoft, Bill Gatesa, također to počelo iz garaže, Apple i tako dalje, znači neki ljudi su zapravo počeli ni iz čega da bi kreirali nešto. I zapravo to je jedan mit koji pada u vodu, svi oni ljudi koji misle da ćete uspjeti ukoliko imate pare ili ako vam je neko ostavio pare, grdno se vara. Imate ljude koji kažu da su neki ljudi imali sreću. Pojma nemate kako nema veze sa vezom sreća u biznisu, jer ukoliko imate sreću da nešto dobijete, to je recimo igra na sreću, loto, tiket i tako dalje, ali ukoliko vi ne znate šta ćete sa tim parama, ja vama sad dam i 100.000 eura i milion eura, ukoliko vi ne znate sa tim parama da radite, najvjerojatnije nećete znati da pravite više novca od toga. Zapravo, šta je ovdje ključ? Nema sreće preterane u uspehu,
ok, ako vas posluži sreća, odlično, ali da li možete da nastavite da trajete u tom vašem projektu bez sreće, tu se pravi velika razlika između onih pravih preduzetnika i onih koji su imali sreću. Znači, znanje, obrazovanje, edukacija, iskustvo, odgovornost, jer vi što više vremena radite u vašem biznisu, stičete određene iskustva koje možete da iskoristite kasnije, čak i ako kasnije eventualno bankrotirate, propadnete, opet možete da se dignete iz pepela, jer znate da ćete uspeti, jer nećete odustati. Znate svoje sposobnosti, znate svoje ciljeve. Uspeo je iz prve. Ljudi koji su sada uspešni, ko zna koliko su iza sebe ostavili neuspešne biznise, tako da nemojte da gledate samo onaj što je uspeo, tako i onaj ljudi koji nešto rade sa nekim igrama na brzo, šeme, cake, fazone, fore, kako brzo zaraditi. Vi vidite njih kako su zaradili, oni pretrčali Minsko polje i tamo podigli €1.000.000 i daju tamo priču kako se pravi €1.000.000, a ne vidite onih 99 koji su poginuli na tom Minskom polju. Dakle, opet i o tome vodite računa. I ima silnih nekih predrasuda na Balkanu, fazon kao, znaš, ako ja nemam, nema veze, ali što on mora da ima, pa smo ljubomorni, pa smo hejteri i tako dalje i tako dalje. Ljudi, postoji niz prirodnih zakona koji funkcionišu na planeti Zemlji, da li vi to hteli ili ne. Kao što, sada evo imamo jednu hemijsku ovdje, kao što kad bi uzeo ovu hemijsku ovako i odozgo je bacio na dole i ona bi 100% pala svaki put kad bi je pustio odozgo, dakle, reč je o zakonu gravitacije, tako i svi ostali zakoni u prirodnim zakonima funkcionišu, pa jedan je od toga zakon vibracije. A ukoliko na sebe navlačite negativu ili ste vi negativni, automatski stvarate u svom okruženju i u svom životu više negative. Hejteri se fokusiraju na pobednike, da njih hejtuju, a pobednici se fokusiraju na uspeh i na sopstvenu pobedu, dakle na sebe samog. To je razlika, nemojte biti hejteri, samo vama štetite, vi ne štetite nikom drugom osim vama samim. Znači, i evo neke ključne motivacije možda za kraj, za sve vas koje interesuje da se razvijate, da gradite, da pravite. Znajte samo sljedeće stvari. Pored toga što postoje prirodni zakoni u kojima ja već duže vremena izučavam i predajem mojim saradnicima na Trading University-u, jedan od njih je princip ili zakon autosugestije, pa i zakon o vibraciji koji su mi pričali, da bukvalno sve što vaš može da zamisli, on može da kreira u vašoj stvarnosti. I za svakoga znajte da se može promeniti, svako se može promeniti, ono što ste bili u prošlosti ne mora da znači da ćete biti u budućnosti. A ako ste rođeni u siromašnoj porodici, to ne diktira ništa to da će vaša budućnost biti siromašna. Dakle, ako si rođen siromašan, nisi kriv, a ako umreš siromašan, a žališ što nisi bio bogat, ti si kriv. Ne može da bude bilo ko drugi, ni vlada, ni vreme, ni neke nepogode, ni neprilike i tako dalje i tako dalje. Znači, principom autosugestije vi možete da steknete napravite bilo kakvu sliku o vama kakve vi želite. Znači, neka 25. godina, prva polovina 2025. godine, bude fokus na vas, da vi izgradite vašu ličnost, vaš karakter, onakav kakav želite i da bude podoban i sposoban da vodi određene biznise. Sa druge strane, za one malo religiozne, daću vam samo jedan fakt, jednu činjenicu, a to je, znate, da piše tamo u Svetim pismima da je Bog stvorio svet za 5 dana, 6. dana stvorio čoveka, 7. dana odmarao. Sad setite se toga kako je Bog stvarao svet, dakle stvarao je rečima, a onda nakon toga kad je stvorio čoveka, od praha zemaljskog i dunuo mu nos duh životni, postao čovek duša živa, sljedeći stih koji kaže da je napravio čovjeka po obličju svojemu. Znači, ako je po obličju svojemu, onda je dao i nama određene sposobnosti da mi možemo da kreiramo naš svet, naš sistem vrednosti onakav kakav želimo. Znam da živimo u malo svetu nemoralnom i takvom kako je, ne moramo samo da zarađujemo devojke od OnlyFansa, možemo se preokrenuti na neke druge stvari i razmišljati na mnogo drugačiji način, ali smatram da svako od vas može se promeni, da ustane iz pepela, znači da ostavi loše navike, teško je ostaviti loše navike, dakle pušenje, droga, kocka, nemoralne devojke, posvetiti se sebi, najpre pozitivnim navikama, sport, trčanje, čitanje knjige, slušanje ovih audio knjiga, podcasta, ovih recimo YouTube videa koje ja snimam takođe. Znači,
posvetiti se i početi se družiti sa pametnim ljudima, a raditi na nečemu pametnom i to će vas podići na maks, imat ćete pozitivu i kada ste vi pozitivni, samim tim samo pozitivni rezultati mogu da dođu u vaš život. Ako sam ja uspeo, možete i vi, samo ukoliko ste fokusirani kao i ja. To je toliko jednostavno, toliko prosto. Toliko od mene za danas. Like and subscribe, vidimo se, čao!